lomili smo ih tri četvrtine, na kraju je sve ipak došlo na svoje. Ja bih rekao 20 koševa razlike je odnos snaga na tabeli, ali nije bio odnos snaga na utakmici. Jeste, jeste, lepo ste to videli, mučili smo se, baš smo se mučili tri četvrtine. Nikako nismo da mogli da nađemo svoj ritam, ni kolektivno, ni individualno. Ali dobro, na kraju smo se malo trgli i dobili, što je najbitno. Nije li pre početka utakmice bilo ono, lako ćemo, oni su poslednji? Pa iskreno da budem, jeste malo bilo. Jeste bilo, opet imamo problema sa tim pristupom. Pokušavamo da popravimo taj pristup utakmice. Nadam se da će da toliko dalje prvenstvo bude to malo bolje. Dobro, važno smo osvojili bodove, jeste, rezultat ubedljiv. Sve čestitke. Hvala.